Festival Prva harmonika Srbije održan je u Jagodini krajem jula i bila je to prilika za promociju harmonike, ali i šansa mladim ljudima koji vredno vežbaju da pokažu svoje umeće. Više o tome reći će nam Bojan Nešić, inače osnivač ovog takmičenja, sa nama ovog jutra, i Aleksandar Anđelković, ovogodišnji apsolutni pobednik koji nam dolazi iz Surdulice. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. I Bojana smo malo pre imali prilike da čujemo. Kakva je konkurencija Bojana bila ova godina? Pa Dušice, ove godine je bio festival izuzetno jak. Sam podatak da je bilo 67 takmičara govori sve. Od Kosova preko centralne Srbije prema severu, znači takmičari iz Rumunije dolazili, iz bivših jugoslovenskih republika, iz dijaspore, u šest kategorije bilo 67 takmičara. Petlići, pioniri, stari pioniri, mlađi juniori, juniori, seniori. Žiri na čelu sa gospodinom Novicom Negovanovićem, Ljubom Kešiljom, Srđanom Bakićem, Radišom Uroševićem, Draganom Savićem, Gulom. I imao, ja mislim, najteži zadatak svih ovih prethodnih godina, kada su neki drugi članovi bili u žiriju, da donese odluku ko će biti najbolji. A meni je drago zbog ovog dečka kog sam prvi put vidio tada na festivalu. Od tolikog broja takmičara, od toliko kategorija, od svih, apsolutni pobednik. Jesi ti to očekivao? Pa nisam očekivao, vežbao sam, radio naporno. Ništa nisam očekivao, ali... Što se boje nasmeje, oj. Što? Mnogo takmičara, jaka konkurencija je bila... Ja samo kažem, kao organizator, ja tamo ništa ne odlučujem. To po stoti put kažem. Ali ne bih volio da sam bio u koži žirija, znači te večer je stvarno bilo mnogo teško u kategoriji petlića izabrati najbolje, kamo li u kategoriji senior. Znači, sam slogan festivala je također dobrodošlica svima, pobjede najboljima. I kada vi čujete 18 nagrada na kraju da vodite čita, i samo aplauze čujete. Ja ne znam koliko je bilo, pa bilo je sigurno preko 3000 ljudi, možda i više. I samo čujete aplauze. Znači, ja sam onda ponosan. Dobro, je li žiri dao obrazloženje apsolutnom pobedniku? Evo, ja mogu to da prokomentarišem umjesto njega. Naprimjer, postoji na festivali nagrada Miodrag Mići Ivanović. To je čovjek od kog sam je učio nekad harmoniku. Nažalost, preminuo je pre par godina. I tu ja dodeljujem već, znači, ja mislim da peta godina, nagradu za najlepšu odsviru na Šumadijsko lagano kolo na festivalu. Ja sam malo slušao te senjore kako sviraju i kada sam čuo, znači nisam uopšte čuo ni kada je voditelj njega najavio, ni ko je on i odakle je, ja ono sa pažnjom malo poslušao kako on svira to lagano kolo. Istog trenutka nešto u sebi mi je rekao, Bojane, odi do žirija, jer ja znači donosim tu jedinu nagradu, odlučujem ko će je dobiti. I ja prišao jednostavno gospodinu Ljubi Kešilju i rekao, ja imam jednu nagradu specijalnu za najlepše kolo na festivalu, to ja odlučujem. Sve ostalo je vaše, vi odlučujete. Kaže, ne, ne, kaže, i kad sam ja rekao ko je, znači da je taj dečko za mene najbolje to lagano kolo odsvirao, Ljuba Kešić se samo krenuo prema meni i rekao je, gospodine Nešiću, pa on je za nas, kaže, i najbolje. Rekao je, drago mi onda rekao da smo se složili, rekao, sve u redu, rekao... Aleksandre, koliko dugo se družiš sa harmonikom? Pa... Od malih nogu, jedno 10 godina. Sviraš, tako? Da. I pretpostavljam i srednja muzička škola. Srednja muzička škola, da. U Leskovcu. Planovi su dalje? Pa, nastavak sa radom i samo muzika. Šta ćeš da nam sviraš ovog jutra? Kracino kolo. Aleksandre, čestitke. Hvala. Izvoli. Evo čućete Aleksandra Anđelkovića, ovogodišnjeg apsolutnog pobednika u sviranju harmonike. Naravno, sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalima RTS-a. Najzanimljivije detalje ove emisije pogledajte na kanalu BGD TV1. Hvala što ste bili uz nas. Želim vam prijatan dan i vidimo se sutra.